Ljudstvo i mehanizacije javno-komunalnog preduzeća Čistoće i ove subote se uključilo u akciju čišćenja Gajićeve bare u Staroj Pazovi. Cilj uređenja ove buduće ekološke oaze je stvaranje uslova za odmor i rekreaciju, kao i terena za sportski ribolov, kaže Saša Kordulup iz novoosnovanog udruženja Eko ribolovi Stare Pazove. Prošle nedelje imali smo početak uređenja ovih mesta. Ove nedelje sad nam je pomogli su nam iz mesne zajednice, iz opštine, pomogli su nam sa mehanizacijom, pa ćemo da vidimo šta ćemo da smo dalje. Po nama bi trebali da odradimo još neka mesta koja bi trebala da budu prilagođena za šaranski ribolov, za zabacivanje i za nameštanje kampa i sa one obale tamo gde je bliža, koja je malo nije ovako strma obala, da možemo da postavimo još neke platforme i nešto da bi mogli da bude prilaz vodi jednostavan, da jednostavno ne bude opasnosti od nekih povređivanja ili nečega. Radnici Čistoće su raskrčivali korov, uklanjali divlje deponije i uređivali mesta za pecaroše, a uskoro će posaditi preko 100 sadnica drveća. Da se napravi prirodno stanište za ribu, recimo onom tamo ćošku i onim tamo, pošto svi znamo da riba u toku mresta, ona bude tu i tamo, znači da postavimo neke vrbe, da je napravimo prirodno stanište gde bi ona mogla u stvari da bude. U tom slučaju bi ovo bio praktično još jedan sportski objekat kod nas. Kako da ne? Pa pored 20, ne znam, deca imaju i u salama i fudbalske terene i košarkaške terene, zašto neki oni klinci koji bi hteli da treniraju ovaj sport ne bi mogli da to uradimo ovde. U akciji sređivanja Gajićeve bare, pored javno-komunalnog preduzeća Čistoće i udruženja Eko Ribolov, učešće su uzeli i turistička organizacija opštine Stara Pazova, udruženje Eko San i dva moto kluba iz naše opštine. Svi građani koji žele da se uključe u ovu ekološku akciju su dobrodošli.